Dobro jutro, dragi ljudi, i dobrodošli u novi vlog. Danas se farbamo, izrastak mi je bio i više nego ogroman. Pa evo ljudi moji, gotova sam, pogledajte kako smo napravili, sije sunce napolju. Znači, a ja idem da budem unutra. Idem do malog mokrog luga, ja mislim prvi put u životu, a posle sve snimamo za emisiju, ali evo da vidite izrastak ofarban kod adaptara Klipse, Adaptar Family. Prelepo izgleda, malo sam živnula, iskreno, onako, nije mi baš bilo neko prelepo jutro. I ljudi moji, od kad niste vidjeli Darija u vlogovima? Znači ja ne pamatim. Od prošle nove godine. Pa nije, snimali smo se na proleće. Kad? Pa ne znam, kad smo išli na nešto jedemo možda. Ali pripremi se da ćemo u ovom decembru, koji ti toliko ne voliš zbog posla, pripremi ali se... Ali volim zbog praznika. I ja volim, i Dario Kitty Jelku ljudi, ali on ne zna da će on trebati da dođe kod mene za nekoliko stvari, ali još te ne zovem dok te vidim za sve što treba da dođeš. Dobro, dobro. Nakuplja se posla za Darija, ali mora ono tvoj final touch da bude i za Jelku i za terasu. Za terasu u stvari nije samo final. Ali, hoću da vam kažem da smo Dario i ja došli u Eurodom da pogledamo šta sve ima i također da ja sebi pronađem staklo za kadu. Malo nam sečeš glavu, ali dobro. Aha, da, malo mi ruka ono. Hoću da vam kažem da sam svašta našla. Ines, izvini, moram sad da moraš kao Morana Mamić da ideš sa stikom. Sa šta? Ona je meni legenda. Pa gdje je taj stik za kameru da kupiš? Pitaćemo Moranu. Evo, pitaj, nisam znala ti, ona drugarica. Obožavam, nije mi drugarica, ali ja nju baš volim. Evo, pitaćemo je nekako, smislit ćemo jer meni treba stik, stvarno malo, evo ja se držim ovako i mene već boli leva ruka. Tako da će tada bude, vidite vi ovo ljudi. I možete joj birate, čekaj. Evo, koji bi ti Dario izabrao kombinaciju, mene jako zanima. Ja ovo zlato. Ja bih izabrao ovako nešto. Srebro. Viš ti tebe. Otkud ti nećeš zlato? Meni bi bilo ljudi ovo, a donji deo možda ovaj. Nisam sigurna još. Ovaj kamen je. Evo meni ovo lepo. Jeste, a dobro muško je. Nego ja stalno gledam ovo ovdje gdje mi stojimo, kako je lepo. Pločica. Prelepo je. I ljudi, stigo kući na brzinu da ručam buratu, rukolu i čeri. Malo balzamika je od gore, iskreno nisam se uopšte trudila ovo da srijedim jer nešto sam bez veze raspoložena, ali svakako kontam da će mi biti malo bolje kada pojedem nešto što volim, a to je upravo moj omiljeni sir burata. I ljudi dragi, samo da vam se javim da sam se spremila za gostovanje na Kajdan televiziji kod mog dragog Ognjena Nestorovića, tako da javljam vam se odande. Ja ne znam šta ću imati danas od materijala, nadam se da će biti interesantno. U stvari sigurno sam da će biti interesantno na snimanju emisije, ali nadam se da ću ja imati materijala da vam malo usnijem kako to izgleda i u backstage-u i same pripreme. Do duše, ja sam se našminkala kod kuće, samo da stavim prsten, imam sat koji je kasniji, elma i idemo ljudi. I dragi ljudi, evo me na Kajdan televiziji. Googla sam se iskreno, prilično svedeno za negdje moj stil, ali... I stories je kod mene, ljudi moji, evo nas na snimanju, e mi je kako to izgleda dok se ne uđe. Malo da se vidi taj vibe, ja mogu da se zavrtim ovdje na stolici. Ano najteže vreme, inače postoje važna modna i umetnička institucija i deo kulture Beograda. I baš ove jeseni ova kultna manifestacija proslavila je svoje 50. izdanje, a samo dva dana nakon svečanog zatvaranja revije... I ljudi, ja me kod kuće, uzela sam ovaj dizajtujem vlog od juče. I ostaje mi onda još vlog vjerovatno od danas. A vidjet ću da li ću vam još nešto snimati pa ću da dodam ili šta ću i kako ću. Svakako dužna sam da vam kažem što sam sad ja ovakva. Malo ajde kao da izetujem taj jedan vlog pa vam se javljam lepo. I dragi ljudi, ja sam upravo objavila vlog koji je izašao od juče, ukrašavanje kamina i advent i sve. Sada tek vidim da sam ja bukvalno njega prekinula sa snimanjem i da nemam ni odjavu, tako da evo sad ću da objasnim zašto nemam odjave juče. Ja sam vam bila rekla da je
moja baka, majka mog tate, slomila kuk predno mjesec dana, sam to snimala za vlog iz Mitrovice, otprilike negdje za moju slavu, i ona je u međuvremenu završila u bolnici i trebala je da izađe sljedeće nedelje, od sljedećeg petka, to jest na kućno lečenje, da bude kod kuće i da mi svi dolazimo da je obilazimo, da budemo sa njom. Međutim, juče su javili, meni majka javila i moji su mi javili da je ona preminula, tako da eto, to je razlog što se ja juče sam odjavila, kažem nisam, to je razlog što ja juče nisam odjavila vlog i što sam prosto tako samo završila nekim posljednjim videom, ne znam više sada nigdje. Danas razlog što sam ovako, ja sam imala danas snimanje za jednog klijenta vezano za neku reklamu koju sam ranije dogovorila, kao i što sam imala i snimanje emisije u NAK1, nisam žela to da otkažem, konsultovala sam se sa tatom i ta baka moja je jako vola da gleda kad ja budem baš na K1, zato što je ona hvatala tu televiziju pod jedan, u stvari to nije pod jedan, to je pod dva pod jedan, volela je prosto me gleda na televizoru i rešila sam nekako da izbog nje, da se ohrabrim i da odem i da budem okej. Okay. Izvinjela sam se voditelju Ognjenu, kojeg znam baš dosta dugo, samo sam mu rekla izvini ukoliko sam možda bila i suviše tiha, kakva ja umem da budem, nadam se da nisam, ako, jer prosto ne znam kakva sam bila, pravo da vam kažem, ali sam se zaista trudila da to sve bude skroz kako treba. Tako da sutra je sahrana i ja sutra neću sigurno snimati ništa. Sutra će da ide vlog koji sam snimila unapred, odnosno video koji sam snimila unapred. Iskreno da vam kažem, nisam se nadala da ću ga iskoristiti u ove svrhe, već da ću da ga iskoristim nekog dana kad budem ležala i gledala serije ili budem žela malo da se posvetim nekim mojim stvarima. Svakako imam DM haul koji će da ide sutra umjesto vloga redovnog i onda ću, nadam se, dan kasnije nastaviti, ja snimam tamo u ponedjeljak i eto, to je to, tako da neću da nestajem i kao prošli put kada sam se preselila pa su bili zaista uslovi strašni i rešila sam prosto da nastavim da snimam radi toga, možda i radi sebe i radi vas, ali možda i radi sebe prosto da ja negdje nađem i ne znam ni šta tačno u ovome, ali prosto da se eto, fokusiram na nešto, da kažem pozitivno, jer da nema sada recimo YouTube-a, ja sam zadala sebi zadatak da ja ukrasim i kupatilo i večernicu i sobu pored i spavaću sobu i da to budu nekako u prvim danima decembra moji videi, a nakon toga da ide nešto vezano za kuvanje i sigurna sam da će upravo vlogmas i ti reelovi koje sam rešila za Instagram da snimam malo da me poguraju, da neću odustati. Eto, ljubim vas i samo da vas eto podsjetim da ljubite vaše bake i deke, da budete uz njih, da ne preskačete viđanja sa njima i prosto da shvatimo svi jednom za svagda da vreme brzo prolazi i da dragoceni trenuci nisu slučajno nazvani dragoceni. Su te bake i deke jedva čekale da se svi mi rodimo i da nekako imamo osjećaj da njih najviše kao vidjet ćemo ih, ima vremena, tu su. Čak to važi i za roditelje isto. Uglavnom, ljudi, eto, ljubim vas puno i vidimo se u vlogu preko sutra. Ćao!